i padanje i let nekakav. Ali to sve ojača čoveka. Ne volim tu reč kad kažu to što me ne ubio tome. Ali tu ima jako mnogo istine. Jer ja nisam bio hrabro lud, nego sam bio samo hrabar, a imao sam neku viziju da baš ne pravim gluposti. I kada sam pogrešio, imam isto običaj da kažem, nije strašno pogrešiti, nego je strašno ostati u grešci, da se ona ponavlja. Znači, kad si pogrešio, izvučeš iskustvo, zadrneš za pojas to iskustvo i ideš dalje sa tim iskustvom, dalje prolaziš kroz život. Je li hrabrost i umeće da ljudi vide svoje greške i da pogledaju sebe sa strane i da kažu da tu si pao, ali sad sledeći put nećeš? Da, apsolutno da. Razmišljanje, razgovor sa ljudima, čitanje, iskustva tuđa, prihvatati, apsolutno daje za pravo da su vaši koraci ka nečemu. Iako ja smatram da nema teorija uspeha, da teoriju uspeha samo znaju oni ljudi koji nisu uspeli, jer oni ništa drugo ne rade nego samo pričaju o tome imam štos, u ovom možda se uspe. Ne mislim samo u stvaralaštvu, nego uopšte u biznisu. Imam formulu uspeha, ali on to nikad neće primeniti. On samo priča, ali ništa. Za uspeh, odnosno da čovjek uspe, ali ne sme da zna da je uspeo. On mora da ima ispred sebe barijeru koju još mora da osvoji, jer uspeh ne trpi lenjost i nerad i nezainteresovanost. Morate biti zainteresovani uvek da bi taj uspeh u vama izazivao tu potrebu da idete napred. Da.